nešto završava, pa ja ovdje čekam. Vladanče, krize te. Ko je ovu budalu pustio u moju halu? Damir. Mi ga lijepo pitali. Nego, čekaj, idete, ne znam kako bi vam rekao, izgleda da vam je napukla šolja. Idemo ti pametnijeg posla nego se brinete o mojoj šolji. Koju god budalu danas sretnem, odmah napukla ti šolja. Kuda ja ne znam da mi je napukla šolja? Znači, nema veze, vi se ne ljutite što je pukla šolja. U što bi se ljutio moja šolja, iz nje je pijem, ako je napukla, meni napukla. Pijete šolje. Pa moram. Ono suđe prljavo, moram piti šolje. Ma vi znate, čekaj, izdete, ja sam tako jednom kad nisam imao čistog suđa, ja sam isto pio i šolje, ali nezgodno, brate, vrat zaboli. Vrat te zaboli kad piješ i šolje. Ma ja bolam šolja, nisko glava, visoko, pa zaboli. Pa što saginješ glavu, što ne podigneš šolju? Ja da podignem šolju? Nemoguće je to. Vidi koliko si konji, šolju ne moraš podići. Pa mogu da kažem majstru da je podigna, onda, brate, visoko ne moram pisati. Revko, nas rukvaš čeka, mi moramo ići. Doviđenja, čekaj za te. Pa doviđenja, čekaj za te i još jednom, molim vas, izvinite za šolju. Moj, jebate šolja da te jebla. Bog ne umio ako ovaj konj normalan. Pišao u šolju, pa ako mu nestane, onda ga mora slično.